Legenda zvezde je u intervju za Večernje novosti navela da se nalazi na Zlatiboru daleko od urbane sredine. Ovo je vreme u kome se ljudi najbolje pokazuju kakvi su, dobri ili loši, koliko su čisti ili prljavi. U teškim situacijama čovek najbolje pokaže svoju ličnost, a sada je toliko prljavštine isplivalo da je to strašno. Tako da sam se sklonio od svega, ne želim da ulazim ni u kakve rasprave, ostavit ću to kad sve ovo prođe, istakao je Savić za Večernje novosti. Otac bivšeg kapitena crveno-belih, sada igrača Apoela Vujadina, je morao da se dotakne sportsko-političkih tema. U početku ove borbe sa nevidljivim neprijateljem u Beogradu sam imao vremena i da čitam, ali sam ovde maksimalno posvećen poslu. Ipak pogledam vesti i onda naletim na neke komentare raznih ljudi na račun Srbije. Posebno se ističu ovi što su napadali Novaka Đokovića kao demokrate, da im ne izgovaram imena, znaju svi o kome se radi. Umesto da svi stoje mirno pred Novakom, kod takvih demokrata normalan čovek nema pravo da se zapita šta je za jednog vrhunskog sportistu dobro, a šta ne. To je tako. Strani plaćenici nikad ne spavaju. Uvek su na zadatku. Samo ih bocnu iglom i eto, odmah se oglase, poručio je Savić.